Opuštena bleja. Ćao, čao, ovde opet Opuštena bleja i danas ću nešto da vam predstavim. Bio sam opet na onom ciganskom buvljaku u Zemunu i naleteo sam na nešto što je izgleda veoma staro, ali što izgleda veoma dobro. Uspeo sam da za čitavih 300 dinara kupim radio budilnik od marke Grundig. Evo ga. A? Kakav retro. Grundig. I to još ima digitalni sat. Da li radi, da li ne radi, ne znam, ali mislim da bi trebalo da radi. Sono Clock 500, pogledao sam na internetu, ovo je godina proizvodnje 1977, što znači da je sada 44 godine star. I ono što mi se najviše sviđa jeste Made in Germany. Ono što je neverovatno za ovaj aparat, on je užasno težak. Prosto nisam naviknut da takvi aparati toliko su teški, pa ćemo da ga izmerimo. ...1,53 kilograma. Znači, kilo i 530 grama ima ovaj aparat. Pretpostavljam da nekim ljudima će to ništa neće značiti, ali meni je to signal da se ovde radi o nečemu što je kvalitetno. U relativno lošem stanju je što se tiče izgleda. Mislim da bi tu trebali da ga malo očistimo, a to ću raditi sa ovakvim najobičnim sunđerom i sredstvom za čišćenje. Pa da počnemo. To bi trebalo da bude to. Sad malo lepše izgleda. Naravno, ovu žutu boju ne mogu da skinem, to je jednostavno, to su godine. Inače, pretpostavljam i logično je da je bio bele boje, ali vremenom je to malo požutelo. Pa hajde da ga pogledamo. Ono što je meni odmah upada u oko je da ima fotoćeliju, što znači, pretpostavljam da display noću kroz fotoćeliju primeti da nema više svetlosti onako jake i onda smanji i sam intenzitet svetla. Ovde, ako se da videti, 6 kanala se daju programirati, jače ili slabije ton, visoki i niski tonovi. Naravno, ovo su dugmići da se prebacuju kanali. Kako se memorišu, pretpostavljam putem ovde se okreću i traže kanali i kad se nađu, to je to. Ima stereo zvučnike, što je meni jako interesantno. Pričamo o aparatu koji je star 44 godine, tako da je to nešto što u datom trenutku je bilo highlight. Sa druge strane, ovo je kabel za struju, a ovo je kabel za antenu koji se da izvući. Ovako izgleda kabel za antenu. Naravno, to danas više nije tako, ali u to vreme je to očigledno bio neki standard. Zašto ovo služi, nisam siguran. Pretpostavljam da je isto neka vrsta antene, ali ne znam šta da kažem. Inače, pošto smo pričali o anteni, antena ovako izgleda. Pretpostavljam da je to neka vrsta
to je neki karton, ali je lemljeno nešto, ili heftano, ovo je neki aluminijum, ali dobro, u svakom slučaju izgleda interesantno, vidjet ćemo da li to radi. Pa hajde onda da ga uključimo i da vidimo da li hvata neke stanice. Dobro. Aha. Ok. Znači, naravno, ovdje piše alarm, pretpostavljam da se ovdje vreme za alarm namešta. Ovo je sat ili dan, minut ili mesec. Ovo je snooze bi rekao, a ovo je vreme ili ovo bi trebalo da bude, kako se zove, vreme. Hajde vidimo da li će nešto da se uradi. Aha, hoće. Ako ide do 24, super, da. Dobro, a ovo su, pretpostavljam, minuti. Dobro, to radi. Aha, ovo je alarm, datum. Ok, datum. Mesec. A ovo je, pretpostavljam, dan. Ok, znači 7 sati 14. Ok, dobro je da ovo radi. Alarm naravno ne radi u ovom trenutku. Samo da vidim fotoćeliju. Da, kao što se da videti, smanji se intenzitet svetla sata kako prekrijem ćeliju. Fantastično, ovo i dalje radi. 44 godine. Ok, ajmo da vidimo da li možemo da nađemo neku radio stanicu. Ovo je nevjerovatno koliko ovo... Evo dubina, basovi i visina. Ne možete da verujete koliko ovo glasno, a ja ovo nisam do maksimuma stavio. Čekaj da vidimo ovdje, da nađemo ovdje neku stanicu. Vrlo jednostavno menjanje stanice. Haos. Ok, funkcioniše, pretpostavljam da i alarm funkcioniše, zvuk je jasan i glasan, nevjerovatno glasan, vreme izgleda ok i sam aparat mi izgleda toliko retro da će se dobro uklopiti u bilo koju dnevnu sobu, spavaću sobu i tako dalje. Ima i alarm, naravno ovo je snooze, ovo isključim, haos. Znači, ova kupovina je bila nevjerovatna, ovdje pričamo 300 dinara. 300 dinara za aparat, ok, koji je retro, ja volim retro, ali realno kupiti u današnje vrijeme radio budilnik sa satom koji daleko ima slabiji zvuk, možda daleko je lakši
i možda nije toliko kvalitetan, jer ja mislim da je ovo kvalitet, jer je made in Germany. U to vreme se pravilo samo kvalitetne stvari. Ipak ovo je aparat od 44 godine koji perfektno radi, toliko o kvalitetu. Ali za 300 dinara, to je stvarno sreća naleteti na tako nešto. Drago mi je da sam bio tamo na Buvljaku i da sam naleteo na ovaj aparat, ja ću ga slatko koristiti. Tako da svima mogu da preporučim nedeljom pre podne da posete Buvljak u Zemunu, ciganski Buvljak se zove, vrlo ga je lako naći, ogroman je, u gornjem delu Zemuna. Mislim da nije teško naleteti na neka mala blaga tipa kao što sam ja naleteo na ovaj budilnik. U svakom slučaju ovo je top za 300 dinara. Toliko od mene. Ćao, ćao!